Pešterska visoravan, kažu, najlepša je u oktobru. Nebitno ko kaže, evo ja kažem. Ovog oktobra, međutim, osim onog uobičajenog svežeg vazduha, dobre hrane i čuvenog gostoprimstva, turistička organizacija Peštera ponudila je i nove primamljive sadržaje. Avione, kamione, tenkove, topove i Milorada Dodika. U svakom slučaju, da gruva. Predsednik Vučić iskoristio je lep povod, vojnu vežbu Sadejstvo 2020, da sa nekoliko saradnika sadejstvuje u obližnjem selu Doliće i saopšti lokalnom stanovništvu nešto što sigurno ne znaju. Strane sveta. Ovamo je Tutin. Jeste. Ako sam dobro. A ovamo nam je Crna Gora. Dakle, ukoliko ste se izgubili, a nema nigde ni Mahovine, ni Severnjače, ni oni Godova, ni Sunca, orijentišite se po Vučiću. Ovamo Tutin, ovamo Crna Gora, a onamo Dodik, Juri, Jagnje. Eno, Janje, pobeže mu onamo, a kao onamo. E, sada kada lokalno stanovništvo zna gde se nalazi, red je da sazna i druge stvari o sebi. Eto, to vam je bila geografija, a sada idemo na istoriju. Znaš ti kako se zovu Jukića bunari i zašto? Kare Jukića bunari. Kare Jukića. Ne, bio sam, ali ne znam. Tamo ćemo sad i otkupno mesto. Bio je neki Juka, Turčin. A, i on je iz... Kara. On ti je iz Anadolije bio. I onda kad se povlačila turska vojska, onda je on ostao ovde, imao je dvojicu sinova, Zeku i Rušija. I onda kad su oni ostali, pa po Juki, Jukić i Kara Jukić je bunar. A znaš li ti kad su se ovde javili prvi znaci života? Tokom paleolita su ovde bili pašnjaci, kao i sad. I bio je taj neki mamut koji opet imao dva sina. Ljudi, pa ovo je kao na slavi kad sediš pored teče smarača, pa kad krene da te davi, da ti objašnjava, a ti em nemaš gde da pobegneš, em nije ni pristojno da pobegneš, a ne smiješ ništa da mu kažeš jer možda ti za rođendan da neki dinar. Ajde, Tečo, reci još šta imaš, samo požuri, oladiće mi se sarme. A znaš li kako, zašto se Raždaginja zove Raždaginja? Sad ću čujem. Pa šta se sprema, ministar? Ja se zove ovce govede, ja proću. Ne znam šta drugo. To ti ide od žeći. A žeći je paliti, spaljivati. Uglavnom su sklanjali šumu da bi imali plodnu zemlju. I dodaš predmeta kras i dobiješ Raždaginje. Jedino mesto koje se zove tako u Srbiji. E, to ti je bilo o Karajukiće bunarima i Raždaginji. A znaš ti kako su Semedraž i Nevade dobile ime? Dobro, ništa, još si mali, pričam ti sledeće godine. A je li mali, jel znaš ti ovo? I na kraju, kad saslušaš sve što si već negde i znao, istrpiš sve priče i bajate fore, odgledaš sve trikove, i ovo je čak pokazivo. Imam palac, nemam palac, imam palac, nemam palac, imam palac, nemam palac. E, na kraju se ipak sva ta muka isplati, jer od teče trafo starica! Ti moraš stalno pričati. Imamo problem sa izgradnjom trafo stanice na Peštari. Do kad možeš da završiš? 35 kilovolta mi kaže. Biće završeno do marta, jel? Nego? Do kad može? Može li do juna? Pitam te, može li do juna? Ajde, zdravo. 1. juna, ajde. Ajde, zdravo. Najkasnije 1. juna imat ćete trafostanicu. Hvala. Halo, Bing, kako brat? Opet? A, šta ćeš? Jel imaš i dalje onu trafostanicu viška? Nekako, kad ovo vidimo, pomislimo, pa čekaj bre, šta će nam uopšte ministri, šta će nam vlada, šta će nam skupština? Bez veze trošak. Dovoljan je jedan čovek da svima reši sve. Sa jednim mobilnim i punom baterijom, jer nema trafostanice, i puno kredita, jer ima mnogo sela u Srbiji, 5000. Pa kad krene predsjednik od jednog do drugog sela. Šta vama fali ovde u Gornjem Bregu? Putevi? Alo, kaži mi, je li imaš asfalta? Imaš. Super, idemo dalje. Šta vama u Tubraviću fali? Kanalizacija? Alo. Opet ja, kaži mi, je li imamo još onih kanalizacijonih cevi? Ima, sređeno. Dalje, vi u Božurnji, šta vam fali? Sve. Alo, jeste opet ja. Reci, molim te, je li imaš možda na lageru? Sve. Sve. Za kada vam to treba? Odmah. Do 1. juna, ali možda bude gotovo. Doduše, ako ovim tempom bude rešavao probleme, predsjedniku će trebati, sad ću vam reći, oko 13,5 godina da svakom mestu u Srbiji reši po jedan problem. Znači još 3 mandata laganica. E sad, ako neko mesto ima više od jednog problema, onda
Ika. Blace, dobit ćete nov vodovod za otprilike 83 godine. Jao, vidi pas, šta tebi treba, cuko? Može jedna bandera? Dođe, sladak je. Zabravo mi. Bravo, bravo. Ima, ne beži. Slušaj. More, ona more lukava. A pas u fazonu, ne treba meni ništa, samo me pusti. Bukvalno mi ne treba ni trafo stanica, ni put, ako mogu samo da odem do one tamo koske. I ako možeš da prestaneš da mi lomiš kičmu, bio bih ti vrlo zahvalan. Predsjedniče, definitivno vam treba jedan ubrzani kurs maženja pasa. Jedan, da kažem, uobičajen, normalan način jeste da životinju mazimo laganim pokretima, dakle niz dlaku. Ruka treba da klizi od glave ka repu, što životinju smiruje i daje joj lep osjećaj zadovoljstva. Drugi, manje popularan način, pogotovo za psa, jeste da životinju stisnemo za vrat. Ruka, obratite pažnju, ne klizi. Ruka, da tako kažemo, drnda, trese životinju. I to u pravcu Tutin, Crna Gora, što životinju uznemiruje i daje joj osjećaj šta se ovo ovde koji moj događa. Nego, predsjedniče, pustimo psa, ali bukvalno, molim vas, pustite ga, pošto već brzo rešavate probleme. Da li možete da pozovete onog vašeg iz magacina? Naime, i nama ovde u zemlji Srbiji nedostaje par stvari. Da nema slučajno vladavinu prava. Pozvao bih, ali ulazimo u tunel, kakvog inače nema ni u Austriji, a da vidim oni bivši šta su iskopali. Hvala. A možda ako je slučajno ostala viška negde Sloboda medija? Nedostupan mi je ovaj, ali zvaću ja vas čim ga dobijem. Hvala. A nezavisno sudstvo, da li biste možda mogli da obezbedite? To mogu, ali nema domet ovde izgleda. Halo? Halo? Pa dobro, jel imate bar nekog da očisti septičke jame, majku mu? A, to nije problem. Alo, Drobnjak, imaš onu masku za ronjenje? Daj, vidi, ponesi to i čizme duboke i treba da uđeš unutra da nešto vidiš. I odelo, nepromočivo.